Dobar dan, dobri ljudi, gde ste, kako ste, šta radite? Sreda je, 9. mart, snežulje mi malo po glavi. Znači ima da bude još malo snowboardanja, sigurno neki backcountry da se baci. E, smislio sam vam mnogo dobar uvod u klip, i to ovaj klip, ali obzirom da sam ga u suštini trebao snimati u nedelju ili ponedeljak, malo mi je outdated, ali pogledajte ovo. Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u još jedan video. Danas je ponedeljak, 7. mart, i ja više nisam na moru, šta da radiš? U svakom slučaju nisam više na moru, ali ni ne moram da budem, brate, meni je i kući svaki dan kao na moru, volim svoj život. Dobar dan, op, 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 dobrodošli u zemlju košarke. Zakucaj to, brate, gledaju ljudi. Ili barem izgledaj, brate, kao da nisi sileđer. Pojedinci iz zemlje košarke nisu ono u skladu sa svojim poreklom, ne igraju dobro košarku. A šta da radimo? Možda jednog dana budemo zemlja fudbala, ko zna. Gde si bre, srce jedno malo. Šta je ti? Šta si stava tu gde me da snimam, a? Mala. E, sad se dešava jedna zanimljiva akcija. Savčićega mojega, znate Savu, i ja smo izabrali ovu pozadinu, dobra je pozadina da snimimo pokrete koji treba da se urade za online testiranje za naš novi program koji se zove Smart Coach. Dakle, tu će da idu sve moje online saradnje, kao i naravno uživo individualni program, i napravili smo novi deo sale koji će biti strava za to. U osnovi treba pre svega da bude testiranje pokreta, da znamo kako se krećete, da vam napravimo program, naravno uz to ide i ishrana i još mnogo edukacije. I onda naravno cijela ona naša podrška koju već imamo ovde, vidite u ovim zidovima koliko je podrške, još kad dođu ljudi, ludilo. Za pravljanje dobrog personalizovanog programa nama je pre svega neophodno da istestiramo vaše kretanje i onda da se u tome svemu adresiramo na kompenzacije koje pravite u kretanju, na nedostatke u stabilnosti, snazi i naravno vaše ciljeve koje ćemo kasnije u priči sa vama da identifikujemo. A, ok, ajmo ovo, dobro, slažu se. Izradi. Bilo je strava dok smo ovo snimali. Ja mislim da je Sava napredovao sada pred kamerom baš dosta. Sigurno. Evo, vidiš kako ovo ti je rekao, totalno opušteno. Personalni treninzi govorstva. On inače valja personalne treninge, a ja njemu valjam personalne treninge pričanja pred kamerom. Šta je za tebe dobra investicija u životu? Vremena, novca? Vreme i novac. Sve u sebe? Sve u sebe i vreme i novac. A nije debel čovjek, znači ne na hranu, nego neka edukacija, nešto. Vidi, evo, ovo je bez treninga, a? Ovo je bez. A stvarno jeste, evo, ja sam prvi svjedok da on već godinama pokušava da se ugoji, pokušava da ne izgleda ni kao trener, ni kao sportista, ne uspeva mu, što znači on, najbolja genetika ikada. To je to, vreme je da se pali sledeća stanica kod veterinara. Ja sam srećan, volim veterinara, ova dvojica baš i ne, ali bit će okej. Okay. Gledaj sad ove face koje znaju da su parkirane ispred veterinara, gledaj ovo. Jeli, druže, hoćemo kod veterinara, a? Hoćemo kod veterinara, a? Ba to, ajmo. Znate kako izleću iz kola, inače, vidi ovo. Ajmo kod veterinara, što nećemo? Šta je bilo? Kakvi su to jazavci, dakle, to nema nigde, bukvalno. Ćemo napolje, idemo, ajde, ajmo napolje. To i tebe čeka, druže, nešto to. Ili će samo da te pogledaju, razumeš? Nemoj da brineš. Nemoj da brineš, šta si? Kako je tu nazad, a, druže? Je li sve okej? Okay? Si dobar pas? Dobar si pas.
E, nekad, brate, osjećam samo što ne progovori. Bukvalno je taj fazon. Srećko je, nažalost, ostao na poštedi. Ne ide dalje kroz dan sa nama, ide kući malo da miruje. A ja sam htio da popričam sa vama o investiciji u sebe. Dakle, to mi je neka ideja, ono, posljednjih dana. Baš dosta pričam o samounapređenju i 50 Unbroken Pro koji je sada izašao. Baš ono, na tome je u stvari fokus. I znate kako ja razmišljam o svakoj vrsti ulaganja u sebe? To niko ne može da ti uzme. Dakle, sve što uložiš u sebe, sve što nauči, što savladaš od veština i tako dalje, sve to ostaje deo tebe, ono, jedino ako baš mnogo ne zaboravljaš, neka demencija i to, ali većina ne zaboravlja. I onda kad pogledaš i te investicije neke, ono, čak i materijalne, ne samo vremenske, ja mislim da je to jako, jako gotivno prilagoditi baš ovoj priči koju ja sad pričam. Kad razmišljam, eto, o 50 Unbroken Pro, to možda i nije mala cifra, znaš, ali to je baš zato što ne može mnogo ljudi da pohađa taj kurs i da bude deo priče, da bih ja svima mogu da se posvetim, ali kad podeliš to na 50 dana, to te izađe manje od 4 evra. Dakle, 470 dinara dnevno. I sad kad to ono uporediš sa sve ukupno, sa nekim patikama ili jednom pljeskavicom dnevno ili tako nečim, shvatiš da u stvari i te kako možeš da odvojiš to za sebe i da na neki način to uložiš. Naravno, to ili nešto drugo. Ja ne forsiram svoju priču, imam baš dosta onih koji je forsiraju i koji žele da budu deo, tako da to je to. Znate i sami, razmišljam i otvaram vam perspektivu o tom. Mislio sam da ću na Vračaru da odradim trening, ali ipak situacija je svuda pođi svojoj kući doći da imamo kako je i da pukne jedan trening život. Martine, u što se investira, brate? Šta je najbolja investicija? Sebe, brate moj. Sve što sam imao, investira u sebe, brate. I sad, brate? Sad se sad... Ar kidam. Jeste, stvarno je tako, je. Ako ne verujete da kida, bacite pogled na B-roll sa treninga koji ćemo sad snimiti. Dakle, kurčim se nečim što još ne postoji. Kakav dan. I vidjeli ste šta sam sad pojeo, dobar seljački ston me uhvatio, ali sam htio sa vama da završim jednu priču koja mislim da je gotivna skroz i da vam kažem koja je moja perspektiva na sve to. Stvarno mislim da sve što uložiš u sebe niko ne može da ti oduzme i stvarno mislim da sve to što ubaciš u svoju glavu na kraju će naći namenu ili će barem da ti daje širinu u životu. Ja sam na primjer mislio u jednom trenutku kad sam završio i fakultet i postao ekonomista, bio sam u fazonu, brate, meni ovo ne treba ni za šta. Bukvalno sam Ćaletu ovako pružio diplomu, kao branio sam diplomski rad i ovako pružio Ćaletu, kao evo ti ovo. I u stvari uopšte nisam kapirao šta će to da mi donese, nisam kapirao da je to samo jedan deo puta, u stvari da jedan čovjek, jedno zanimanje u stvari ne važi od mnogo davno. Samo što mi mislimo da je to kao kada upišemo faks, time ćemo se baviti i to će da bude naša putanja. Ja baš mislim da čovjek treba da uzima najšira moguća znanja iz najviše mogućih oblasti zato što će to da ga učini kompletnim. I onda, na primjer, preneseno na ovu moju priču, sve te neke menadžerske veštine, marketing, ekonomske veštine mi dosta doprinose. A opet, moje interesovanje u nekom trenutku su dovelo do toga da se edukujem i u ovom pravcu i u mnogim drugim i ono, siguran sam da ću obrađivati neko drvo, da ću da varim neki metal u nekom trenutku, siguran sam da ću se baviti sa još 10 stvari. Negde me to i raduje, zato što me toliko toga zanima i sad kad znam da smijem, znaš ono, da nije fora, da ne bih smeo time da se bavim jer nisam profesionalac, mislim da je to baš dobro, iskreno uživam u tome i na sve načine gledam da raširim svoja znanja.
I isto tako vama preporučujem da sve što možete uložite u sebe. Trošenje para na putovanje je strava. Trošenje para na garderobu, na kola, tu i tamo, onako. Može da bude gotivno, može da bude značajno, ali to je ono što bi trebalo da bude u nekom drugom planu. Ono što uložiš u sebe, na kraju krajeva, ono što postane deo tebe, to ostaje deo tebe. I to nema šanse niko da ti uzme. I na kraju, znate kako ja kažem za to? To je onaj tvoj dobri deo ega. Dakle, svi mi imamo ego, to je normalno, i onaj ko kaže da nema ego, to je glupost. Mislim, ego je nešto što te drži uspravnim, što ti daje onaj pogled, da li je to bistar pogled, da li je blentav ili kako već. U svakom slučaju, ego je nešto ono što te drži iznutra, što te drži stabilnim, što te drži čvrstim. I mislim da to treba graditi na dobar način, dobrim vrednostima i naravno, sa dosta empatije i razumevanja. Pošto je ovaj dan bio ovak, sad treba malo da se blej sa ekipom, čekam da dođu i da se malo ide do saune, danas je sreda, danas se blej u prvom timu. Neću više pričati, tako da eto, naravučenije cele ove priče videli ste sa Savom, počinjemo novi program i online saradnje, tako da mislim da ću imati nešto jako dobro da vam pružim. 50 Unbroken Pro je izašao, link vam je ispod i mogu vam reći da se fino popunjava, jedva čekam da krenemo. Sigurno ću u nedelju već napraviti neki Zoom call, ono da se nešto događa, tako da eto, ako imate uslova, bacio sam vam računicu da to i nije dnevno neka lova na 50 dana, tako da stvarno ja mislim da ko može to da izgura, pre svega ja ću se potruditi da on dobije veliku vrednost, zatim mislim i da će on apsolutno doći i bez mene će doći iz ovih 4 sata videa. Tako da eto, to vam je to drugari, sad vas pozdravljam i bacamo se još na neke kadrove u suštini zezanja, tako da, aj čao. Yeah.